Maro, posle 5 godina opet kod kuće, znaš da mi dođe da plače. Ljudi, ljudi, zašto trošiš reči kad te niko ne sluša? Endlich zu Hausen. Endlich, zašto trošiš ovaj švajcarski jezik kad te niko ne sluša? Gde li je moj bivši i budući personal? Ne ulazi sastanak. 5 godina smo bili u Švajcarskoj, a on još na sastanku. Your lady, your lady, your lady. Raka. Vreman. Još nije završen. Gde ste skočili? Nije došla mečka. U kom smislu mečka? Ti, Jordane, nemaš pojma šta je to svetska moda. Uđi, Mari. Zdravo! Zdravo, Mara! Mara u Beč, Mara iz Beč. Pardon, pardon, mi smo živjeli u Neugrikstadt Charlottenburg Strasse, Disney zvoni 2. Eto vidiš. Pa kako si? Odlično, a ti? Boga ti, koliko se radi. Evo vidi ga, Joj Zlatuk, vidi ga, vidi ga, vidi ga. Pa je još arči svoju bračnu mladom za dotičnim radom. Toliko se radujem. Dosta, 2 puta si se radovao, Jordane. Semafam, ne spa? Spa, ali ovaj, zbunio sam se od radosti. Pa kako? Rako! Dobre, sam dobro. Rako! Pero! Mona mi, Pero! Jordane, vidi kako je mali porast. Maro, što si porast. Djoko! Djoko! Pazi, Jordane, je li Djoko, jel ti svoje bogatstvo držiš ovde? Ili u kasi. Dobar vic, ili švajcarski. Na svoje mesto. Drugovi i drugarice, dosta je bilo svega. Dakle, tačno, da nastavimo dosta sa. Je bilo oduševljenje. Ja drugo. Madame Zemesije i drugovi. Želim da vas obavestim da sam odlukom Direkcije servisne stanice postavljen za šefa ovog objekta kao što je u dispozitivu i rečeno. Pa znamo mi to. Pa mi smo diskutovali o tvojoj molbi i primili te. Koji vi? Pa naša radna jedinica. Pa ko drugi može da te primi? Vi ćete sami da postavljate sebi rukovodioca. O, mon dieu, mon dieu. Kao da sam ja naivan. Da vam nije neko zvrcno. Oh, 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 oh. A da nisi malo onako, gde si ti bio bre do sada? Al si glup. Pa gde si ti bio do sada? Ja sam bio u Neugrikstadt Strassenburg Strasse Charlotten Disney zvoni 2. Nespa! 5 godina smo bili. Fim fjare. Ne prestano, samo smo dolazili za Uskrs. Njihov kapitalist. Drugovi, čekajte, drugovi. Pa da ne razlačimo sastanak. Da, i stvarno da ne razlačimo. Mi smo na komisiji razgovarali i Dana ima prioritet. Ona treba da dobije stan. E sad treba radne jedinice da se izjasni. Ajde, stvarno da se izjasni. Ko je za to da drugarica da? Ajde, daj. Dobra, ako mi opet nešto mučkaju. 5 godina su bili bez šefa, pa sami dele stanove. Ništa ne brini, sve ću ja to da anu. Jedan, dva, tri, četiri, pet. Znači jednoglasno. Jednoglasno. Piši, Buco, jednoglasno. Jednoglasno. Drugarice! Drugarice, Dano, obriši suze jer to sve nije gotovo. Još prošle godine su iskopali temelj. Mali, ti to ne razumeš.
Madame Zemesije, drugovi i drugarice Dan. Rako, a ja? A ja, Rako. Tebe još nisam postavio i to se na tebe ne odnosi. Postavio? Čujete me, Bogi, šta je? E, si smešan. Primajući dužnost vašeg šefa, hoću da vam kažem nekoliko reči. Još dok sam bio na specijalizaciji u Švajcarskoj, ja sam zapisivao misli koji će se moj budući personalni kolektiv držati. A ko neće, neka traži posao na drugoj strani. Madame Zemesije! Milo mi je što vidim takvu radost, pa ću vam pročitati naslov. Razmišljanja bivšeg VD Rake, a sadašnjeg druga Rake, šefa servisne stanice i to dve tačke. Pošto sam pročitao u švajcarskim novinama da se kod vas, to je kod nas, hoću reći mene, plaća po učinku, rekao sam, davat ću personalu platu koliko mi ko učini. Jer ko čini meni kao šefu, čini i servisnoj stanici. Što rekao na francuskom, Messie Diran, kod koga sam radio. Importisseur, tu ne pourras nous jamais sous le sein des arts. A što znači, Rako, promeni vodu bokalima. Promenio sam malo pre, mirno kažem, ja i pušim, a on kaže opet na francuskom. O, tam šfantovoz, pravo te koje se u samu rapida liste pripodnožu. Menjaj stalno. Ne plaćam ja tebe da stojiš, nego da radiš. Pa prema tome, ko kod mene bude stalno menjao vodu, dobit će i povišicu i stan, može lepo napredovati, a ja ga čak ni nogom neću šutnuti. Ovo nije kapitalizam. Pa kako misliš? Tišina! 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 Šta je ovdje smešno? Šta je smešno? To je moda? Ne, ne, ne. Puče mi nešto. Jesi ne, Rako, pao s Marsa, volite. Pazi ti šta govoriš! Pazi ti šta govoriš, nemoj, znaš. Nemoj, molim te, nemoj. Da o tim bokalima i o tim šutiranjima, nemoj, znaš. Nemoj. I ne zaboravi, tebi radna jedinica može sad ponovo da da. Pasoš za Švajcarsku. Radna jedinica? Radna jedinica. Ko si ti? Ja sam predsjednik radne jedinice. A ko kuva? Ja. Ti? Ja. Ti? Ja. Ti? Ja. Ti? Ja. I... Ma što me onda vuče za no... Maš u kujnu! Maš u... Nemoj da mi se mešaš u rukovodđenje. Maš! Umrlo je to, Rak. Od kad je to umro? A ko će od upravljao, mi ćemo sami da upravljamo. Đok, objasni drugu, Rak, šefu. Nešto o samoupravljanju, ispričaj mu. Meni da objašnjam! Dolaze gosti, znaš pa da ste brukao. Situacion. Ne brini ništa. Jako. Bučo, prekucaj sastanak, gotov zapisnik. Mali, Mari, Mari, Pierre. Maro, celog veka sam želeo da budem šef, a evo vidi. Pa postao si, Rak. Na kakav šef? Kakav šef? Kad ne mogu nikog da otpustim, ne mogu nikog da postavim, ne mogu nikog da ostavim, ne mogu nikog da uselim, da iselim, da naredim, da sve ovako uopšte odredim. Rako, sedi da ti objasnim neke stvari. Mondje, sedi. Dugo si bio vani pa ne znaš, sedi. Mondje, sedi, Rako, sedi, Rako. Maro, a što me gledaš? Idi, donesi stvari iz mog švajcarskog auta. Tebi bar mogu da naredim dok još nisam šef. Ako su ti potrebne stvari, idi sam pa donesi. Ili, Rako, kakva kola imaš? Nemam kola, imam auto. Auto. Da, tamo sam zaradio. Opel 60. Nove gume. No, to je dobar model. Ja imam Opel 66, znaš samo. Ne volim što je automatik. Ti! Ja. Ti! A Jordan, on je pametniji. Znaš ti što on ima? Šti? Audi, sa Mercedesovim motorom. Miran čovjek. Jordan! Jordan.
od zaprške Audi. I od zaprške od promometa. A ja u Švajcarskoj 5 godina nosim vodu i ništa. Samo 60 Opel. Slušaj, dakle, kad si ti ono otišao da znam šta ne znaš o savremenoj stvarnosti? Aha, o savremenoj stvarnosti nemam pojma od onog dana kad je Batabole kum Savin zglajzao iz komiteta, pa poslije nisu hteli da me postave u servisnu stanicu za šefa, a ja poslije otišao u moj Girgir štat, Charlottenburg strase, Disnef. Zvoni dva puta. Otko znaš? A vidiš kakva je razlika između ove sobe, ova žuta, ova plava. Ova. Bolje u zavesu da briše cipre, nego ovi briše cipre da se čaršava od kreveta. O, druže vlast, je li poslovno? Ne viči. Jeste videli ovu dvojicu? Ovu dvojicu? Ovu dvojicu. Da, pogledaj. Ja po ceo dan u kujni ili na konferenciji belu mačku ne vidi. Pero, da nisu svraćali ova dvojica. Ne viči. Pero, pogledaj slike pa mi vrati. E, su oni ubici ili obični lopovi? Ne viči. Šta se tereš? Treba svi glasi da znaju da drug juri ubici i lopove. Ma ne viči. Pa nervira me Pera koji nikad ništa ne zna. Nervira me što ne znaš ništa. Dobro, bro. Pa što si ti plašiš? Ma ne plaši se, nego neću da znaju da sam, da ih tražim i da sam iz policije. Pa ti si kriminalac. Šta kažeš? Mislim, ti juriš ove kriminacije, ti si društveno pozitivan. Da, samo tiše, ne viči. Pero, šta? Su dolazili? Ko? Pa ovi, brate. Pa ko su oni? Pa lopu! Šta si tražiš, bre? Pa lopovi, lopovi, lopovi što kradu automobile na benzinskim pumpama, lopovi, pa nervirao sam te. Pa teraj se, ne viči, pa ne viči ti viči. Vi se pritisni. Daj mi jednu sobu sa pogledom na benzinsku pumpu. Pa dobro, ako dođu, jel da te potraže? Jao, jao, što si glup. Pa šta je? Pa dug traži sobu da zviri kroz prozor, pa kad naiđe ovi da i povate, jel tako? Ma ne viči. Pa tako, jel ne viči. Jel, kako se zovu? Grof i Bađa. Zašto pitaš? Pa da zna Pera da pita ko je tu grof i Bađo odgosio da ne sumnjiči poštene ljude, brat. Jeste, ma ne brini, brate, lepo ću da ih pitam. Ma nećeš ti, znam ja tebe da zabrljati. Ma ne viši! Ma zabrljat će nešto zamlja njega. Ma nije, bre. Ako dođu, da. Vi ih ovdje zadržite malo i pozovite me od nas. Ajde. Jel ne sme da se zna, druže Vlasto, ne sme da se zna da ste vi u zasedi. Ma ne viči. Da čuješ, jel čuješ? Nemoj posle da mi laparaš. Gosti, budite fini. Gore nam policajac u zasedi, vata lopovi, ubojice. Ma neću, a malo ćeš ti da učutiš ili nećeš? Ma ne govorim tebi, nego njemu govorim. Zato što viče celo vreme. Djete, jel hoćete ključ od sobe da vam dam? Ne viči, ne viči. Šta kažeš? Šta kažeš? Jel hoćete? Ma govori jače, glup čovjek te... Jel hoćete ključ? Ma dereš? Neću. Neće čovjek, sad dereš. Neću, idem ja prvo da obiđem teren, a vi pripremite sobu. Dobro, i nemoj da vičeš. Druže Rako, jeste zadovoljni, jer vam se sviđa ova soba? Tango italiano, pa de qua, pa de qua. I znači policija... A, nema više da nam drugi vode kadrovsku politiku. Mon dje, mon dje. Znači, ja sad kad bi telefonirao i javio, Jordan je nepouzdan. S druge strane telefona, ništa, baš i briga. Ništa, ništa. Znači, sve javno. Javno. Mon dje, mon dje. Znači, ja mogu da se isplazim nekom drugu policajcu, a da on ne zapiše da sam se isplazio državi. Pa sad ako baš hoćete. Poti sam ga tu Champs-Élysées de Pigalle. Pa kažu da je... Švajcarska demokratska zemlja, a kod njih to još nisu uveli. Ja sam se baš isplazio jednom policajcu na utakmici, pa sam 3 dana ležao samo po trbuške. Evo, Mara mi je privijala crni luk 3 dana. Ne spa, Maro! Pola franka kilo luka. Jao, jeftinije bi me koštalo da ga je načisto ubio. Jutr, Mara, nemojte tako. Doviđenja, imam. Au revoir. Au revoir. Maro, ja sam zbunjen.
Ti si zbunjen od kad si carinu prelazio. A ne, nije to ta zbunjenost. Na carini kontrolišu samo da li švercuješ suvenire i sitnice, a ovi u radnoj jedinici kontrolišu da li švercuješ krupne stvari. Ja, da. Jao, Rako, kako sad da napreduješ? Trudio, Rako, da se okačiš na kadrovski voz, pa da drugovi misle na tebe. A ti samo sediš, uživaš i putuješ napred, napred, sve tako napred. A karta sa povlasticom? Ali kako sad kad to ne postoji? Kako kad je ukinut taj voz kao nerentabilan? Bože, Bože, Rako, sad te interesuje voz. Pa jer imamo kola, šta će nam voz? Ništa ti ne razumeš. Kako sad da napredujem? Radi, Rako, zalaži se. Neka tvoji kvaliteti dođu do izražaja. Kvaliteti. Da li bi to moglo nekako kao kod sportske prognoze da se pronađe neki kraći sistem? Da recimo kažem da sam ovdje uvek bio za demokratičnost. Pa kaži. Da kažem, ja se slažem. Kaži. Da kažem, ja sam za. Za šta, Rako? Pa da sam za. Ja sam od uvek bio za to za. Merci. O, Maro. Šte? Spakuj stvari. Zašto? Zašto? Ne možete da ostanete u ovu sobu. Zašto? Zašto? Morate da pređete u drugoj sobi. Ali zašto? Zašto? Ovde će da dođe jedan drugi drug. Pa zašto? Molim vas, Rako, ne udarite me po ramenima, razgovaram sa drugaricom Marom. Kaži, ali zašto? Pitam zašto? Zato što njoj više volim da objasnim. Ajde, objasnim. Ama pitam zašto da se selim? Zbog opštih interesa i ličnih pogleda. Šta? Kakvih pogleda? U budućnost? Ne, na drum i pumpu. Ne razumem. Zbog supa. Čekaj. Kakva supa? Buljon ili strojncima? Danas imam ajprem supu. Kakve supa? Pa ti kaš supa! Ti si glup, bre, ja kažem zbog supa. A ti ne znaš padeže. Zašto? Zato što se kaže jedem supu, a ne jedem supa. Ne kaže se jedem supu, nego kusam supu, a jedem pečenje. Kakve supa, bre? Pa ti kaš, ja znam, ti si kuvar. Ja ne razumem. Ne, sigurno. Pa ja ništa ne razumem. Šta ovo, kakve supa? Ma šta ti je bogat? Čekaš? Pa kaži, brate, francuski onda. Slušaj, pravo da ti kažem, ja tebe ništa ne razumem. Reci ti meni zašto mi izlazimo iz ove sobe? Maro, zbog supa. Petovaj. Zbog SUE, pa šta zbog... Šta ti je? Zbog supa. Jedan drugi zajprem... I idi bez traga, zbunjujete me, brate. Jedan drugi supa treba da dođe ovdje, ali... Pšššt. Jer to ne sme niko da zna. Dobro. Pusti ga, Maro. Znači, krije se. Ti ga čuvaš. Čuvam. I selit ćemo se. Maro dolijao je. Ko? Šššt! Ajde, biži, biži, biži. Ajde, biži. Sarađuje s policijom. Danas! Ja sam uvek govorio da će mu nedostatak svesti doći glave. Može negde pere ruke. Može tamo, ali nema vode. Nije odavno padala kiša. Ne može. Moro, stavi sad pranje, jesi se kupao sinoć u Skoplju. Ajde, ajde da popijemo. Ama ne može pije prljavo, brate. Ne može pije prljavo. Ne može. Teka. Neka to ne bude uprve. Jordane. Šta je? Došla ona dvojica. Pa šta? Pa kako pa šta? Pa ništa. Možda su to one ubice što ih čeka ovaj gore. Ne viči! Pero, otko
kud znaš? Jesi li pitao? Nisam, jel da ih pitam? Ti, Pero, kod da si jeo bunike? Što? Kako ljude da pitaš, jeste li vi ubice ili lopovi? Kako li pitaš? Ne mogu ja na francuski ili na nemački da ih pitam. Jel sataranci? A, jao, jedan jeste sigurno stranac. Tražio je da pere ruke, mora da je neki lord ili grof. Pa, jedan od njih se zove grof, a drugi je... Bađa. Tačno, bađa. Tačno, ovaj drugi je nekako bađast. Mali pa bađast. Možda bude idem ja da proverim i da utvrdim, pa ću da javim drugu vlasnik. To je. Se parakalo, mene jedna mala mastika, mikromastika i jedna sardina. Za vas kutija sardina, ama za vas... Ama ko kaže kutija sardina? Kazem jedna ribica, drzi dijeta. Molim lepo, a za vas? Ja ću da podelim sa njim. Da vam ne padne teško, tolika hrana, riba je, znate. Ama ja, sofer, vozi hladnjaca, kamion, treba dosta, jede jaka hrana, njemu ne treba ništa, on autostoper, ne treba snaga, ne treba ništa. Molim lepo. Maravica, sirenica, ove pršava mala, kolo vodi devojčice, koja razala, u kolo se pati, naše kojene, ili sirenica. E, Calimeras, a? Ti calisi? Meras calis. Grazie. Qui. Puoi. A sta veda, sta. Chi lici, ne lici. A sta veda. Lista, d'acqua. Jeste vi nosili brkove nekad? Mustaki! Yes. Nosi mustaki, nosi pa skinuo! Jesi još, šta će ti? Šta će ti još? A i ti si nešto oslabio. Pa ko da ne oslabi kad putujem s ovom cicijom? Mala mastika i velika večera. E, isto, jedni, brzo ide odmah. A gde, što žurite? Pa gde žurite? Čeka ga grofica Marica na večeru. Ege, grofica? Marica. Marica ga čeka. Pa što, može Marica i ovde da dođe? Dulep! Dule. Voltemo lepo. Daj dve večere komplet. E, kakve večere? Ko plati? Ja plaćam. Ne platim. Pa gosti, svečani gosti. A ti platiš, evo. A ja platim, svečani gosti. Može. Molim, Dule, donesi što god traže i gledaj da ih što duže zadržiš ovdje dok se ja ne vratim. Razumem, molim lepo. Pero, izgleda da su oni. Jo, jel oni? Pazi da slučajno ne pobegnu. Ništa, jesu samo oni. Izgleda da su se premaskirali u Grke. Idem ja kod druga vlaste po slike, pa da sravnim. Pazi, baš. Pazi, daj pobegnu slučajno. Jao! Bre, pa pači, ne pazi, bre! Kako se slomi? Pa pazi, bre, oj, gospod! Jugoslavo, mnogo čudno ljudi. Ja ništa ne razumim. Zašto on plati večera ovo? Pa sigurno, mi smo gostoljubivi, nismo ko ti. A ti? Izvolite, rakija za vas i predjelo. Do London nema ništa ni jedini pije, a ima pari. Izvolite, molim. Samo da operi, ja vidiš što su papri. Rodilo ove godine, molim lepo. Znači, nije skupo, jeftino sve. Kako jeftino, molio se, ako je rodilo, onda znači da je prvoklasno. Nije škart, pa da mu obaramo cenu. Vazno da ima mnogo, vazno da ima. Ma ko kaže? Ostavite pa to nas bre i ubi. Gde ćemo da smestimo ovoliki rod? Sve će ja potruli. Ama mete su u frizideru, hladac sam mete su. Jes, hoćeš. A nema struje. Nije padala kiša i ne rade hidrocentrale, a? Steta. Mnogo bolje kad padne kisa, mnogo bolje. Ko kaže? Onda slabo rodi, pa ti struja zvori prazno. Pa da bome. Ma uopšte nas, Jugoslovene, mnogo muči priroda, mnogo. Pogledaj, molim te, kakva je to muka? Onamo more, ovamo njive u sredini planine. Gde god se okreneš, reka ili šuma, ubi nas ta raznovrsnost. Razumiješ? Da smo bar svi mi Jugosloveni na jednoj velikoj steni, pa znamo da smo kamenoresci, nema ladovina, nema voda i gotovo. A ovako, zavisimo od prirode. A poznato je da mi ne volimo ni od koga da zavisimo. Mm-hmm. Izvolite, molim, lepo. A vino. Odmah dolazi, molim. Vino, mnogo lepo se. Mnogo lepo. Kako se neće nam to pao? Ne vreć ti kao. Polako. Mnogo dobro.
E, Kraljičko. Nisu on. Pa šta? Kako pa šta? Pa ko će da plati ovoliko jelo? Ostavi to! Izvolite, ostavi vino, volim! Ostavi ga! Kako vino? Nosite vino! Šta si namalilo? Šta si namalilo? Šta si namalilo? Piši mi, piši mi! Ostavi to vino! Namalilo si na to vino! Šta si namalilo? Kako si namalilo? Ostradi to! Mali! Šta si namalilo? Ej, ti si namalilo! Bez ovdje! Ostradi to! Ostradi to! Ja ništa ne razumim! Šta je to? Takva nam je priroda. Raznovrsna. Ma šta ti? Kada ti je? Pa vi stalno gledate kroz prozor, a? Ne viči. Jel čekate nekog, a? O ja? Ne. Ne. Razmišljam. Ne. Ne mislim, ako čekate one lopuže, one uopšte neće s ove strane da naiđu. Koje lopuže? Pa, grof i bađa, ali mislim. Ove što ih jurite, ove što ih jurite, neće oni s te strane, nego nekim skrivenim putem, sigurno. Dobar, ko vam kaže da ih ja jurim? Kao da kod nas može nešto da se sakrije. Uostalom, rešili smo, nema ništa više tajno. Da, vi to su lopovi u pitanju, pa, lopovi, dobra. Lop... Bonjour, monsieur, bonjour, dozvolite... Šef servisne stanice Raka, da. Mala beži. A vidi, drug Raka je skoro došao iz inostranstva. Vrema. Šta ste želi? Vi ste taj. Molim? Be! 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 Vi ste pa... Policajac? Jesam. Kako vi to čestite građane, tako reći jednog Raku, vučete službeno za uši? Ne, ja vas to privatno vučem. Vi mene za nos, ja vas za uši. A privatno? A, pa de kua. To je drugo, pa de kua. Ja, što ja znam neka mesta gde bi neko ko se krije mogao da se sakrije? Ne viče, gde to? Sad ću da vam pokažem kakve šupe izmišljene. Jordane, Jordane, da sravnimo kupone sa hranom. Ne viči. I da prekontrolišem da nema sumnjivih. Nema nikog. Ni ovdje ne. Prazno. Nema nigde nikog. Ovo je bađa, a ovo je grof. Bađa i grof. Ovo je bađa, a ovo je grof. Bađa i grof. Ajde, ajde. Stigli ste. Danas možda ne čekate, džentlmene. Tačka prva. I izvolite u sali. Pritegnite maramce, džentlmene. E, pa staš, oštistis, izgleda se. Pa šta uca se, pa ste stego me, pa mi prekino mi dovod vazduha, pa trokiram. I dok izbrojim do tri, da vidimo ovde dve rakije na srebrnom poslužavniku. Primite ga, bađo. Tri. Zahvaljujem najlepše i u ljubi ruke. Ja ne puš, ne pijem. Živa bila, ja ne mislim na tebe. Ne mislim na tebe. Ja ću tri. Osušila nam se grlo. Osušila se grlo. Šta je, Jordane? Beži odak. Zovi mi Peru. Peru! Čina, šefe. Zovi te, Jordane. Ma ko je vas zvao? Zovite mi Peru. Peru mi zovite. Peru! Peru! A vi se sklo. Vi se sklonite u kujni i izvirite kroz šubert. Pa kad ja vrisnem, onda vi se smandrljajte i uhvatite ih. Koga? E pa ovo... Pšššt, ne viči, tajna. To ne sme niko da zna. Džo. Molim. Džoko, daj mi tri ljute. Ljute? Najljuće. Što imaš? Šta je, bre? Ma šta ćeš mi, kog vraga? Idi zovi Peru. Peru!
Pa ja sam Pera. A ti si Pera? Aha. Pa šta si ti Pera ovde? Kako si Pera? Šta je Pera? E, Pero, ti si Pero. Ja. Što ne kažeš? I idi mi zovi Jordan. Pa, pa ti si Jordan. Ja sam Jordan. E, idi, idi zovi Jordana i kaži zove ga Pera. Pa ajde, šta je? Zašto ga zove? Zove ga Pera. A ti si Pero, a što ne kažeš? E, Pero, ako Jordan dođe, kaži Jordanu... Pa tu si, bre! Idi zovi Vlasta, idi zovi Vlasta. Je stigli! Ne, ne gnja, ne gnja, ne gnjavi. Idi zovi. Izvoli. Idi zovi Vlasta. A pošli se, ne? Stalno, bre, nešto mislim, grofe. Vi mislite? Sada. To mora da je naporno za vas. Je, sad se preznojim. Pa, a u čemu to mislite, Diogene? Pa mislim, kako sve ide napred. Strašno brzo. Vrlo komplikovana misao. Jeste, ja to kažem. Evo, do juče mi smo bili stručnjaci za otvaranje automobila. Jel' tako? Ko je to mogao bolje da uradi od nas? A danas i deca to rade. Naučno se to zove nelojalna konkurencija. Da bismo ih pobedili, moramo se usavršavati, moramo biti brži i savršeniji. Stalno vam govorim, usavršavajte se, Bađo, usavršavajte se. Ali za vas je Chevroletova brava još uvek tajna, kao kanali na mesecu. Pa staću kad je toliko komplikovana, grafe. E pa vi se onda bavite manje komplikovanim poslom. Budite lekar, arheolog, slikar. A, ne, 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 svoju posao treba voleti i imati ponosa. Nego ja nešto mislim, zašto mi sa putničke automobila ne pređemo na hladnjače? Tu ima mesa, ima pića, veliki posao. 10-15 tona ili 10-15 godina. Sramota me, bre. Star sam čovjek, još uvek radim piće. Ko deca, bre. Bedniče, bedniče, hladnjače, zbog vašeg stomaka, samo biste jeli. Grafe, grafe, upropasti vas taj čist. Šta je da vas... Kelner! Kelner! Bikarbonup! Ide. Ide rakija i ta rabe broji. Izišla bi, al nas izote. Ej, džentlemeni, rakija. Hajde, živ, živ, živjeli. Dobro, šta je ovo? Ko je? Šta je ovo? I jao, prazne. Ne, neko popio sra, sram ih bilo. E, sad će onda doći. Ko će? Ko je on? Pa on, oj, nije on, nego ja. Sad će ja da dođe. Oj, šta mi je dan? Ne, nije ja, nego rakija. Koga vi to zavitlavate? Ne, ni, nikoga. Hajdemo, Bađo. Nemojte, molim vas, evo, samo još malo i pričekajte. Sedite, gentlemen, sedite malo. Sedite malo, sad će samo što nije sad, kad ja vi iknem i onda. Eke, Kelner, još tri rakije. Kelner, još tri rakije. Molim, Bađo. Daj vlasne, dođe, daj vlasne. Ma nema ga nigdje prazna soba. Pa kako sme da bude prazna soba? Idi, nađi ga brzo, jao, jao su. Pero, ako mi se, ako mi se nešto desi, uzimam neke. Ako mi se nešto desi. Šta? Kaži radnoj jedinici. Da moj varijabilni deo mi pošalju u bolnici. Dobro. Pa šta je ovo? Da! Alo? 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 Alo, milicija. Alo, alo, tu sam. Dobro večer. Dobro večer. Kako ste? Dobro, hvala. Izvinite, druže, ja bih hteo nešto da vam dostavim. Može, ajde reci. Ali ne znam ovako, kako se to sad u ovoj sadašnjoj situaciji radi. Molim? Molim?
Ma ne razumem što hoćete da kažete. Znate, kažite jednostavno šta imate. Mislim, jel te ovaj, ako, kako da kažem, neki drug? Da. Mislim, od vaših. Da. Pa pogreši, jel te? Kome je to da se prijavi? A, pa podnesite tužbu sudu ili sudi za prekršaj. Zavisi šta je uradio. Pobeći će. Pobeći će. Krije se. Ali ja sam ga zatvorio u šupu. Aha. Je li kriminal u pitanju? Izvinite, ko to javlja? Pa ovako... radna jedinica. Radna jedinica u moje ime. Da, u demokratičnom smislu. Aha, a ko ste vi? I odakle javljate? Nije važno. Druže, anonime dostave ne primamo. Alo! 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 Ovi se stvarno promenili. Alo? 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 Opet ja. Aha. Ovde je Raka. Raka, šef servisne stanice. Drug Raka, 28 km. A, tako je bolje, druže Rako. Dakle, šta se desi? Zatvorio sam ga u šupu. Koga? Molim? U duhu savremenih stremljenja sve je javno. Pa šta? A šta je onda čovjek koji se krije tajno? A trebalo bi da se krije javno kao što treba, jel? Pa, ne znam. E, kako ne? E, pa na vama je to, da to ispitate, jel te? Da. Jel te? Da. No, da, druže, sad ću ja da dođemo tu. Aha, dobro, u redu. Ja sam ga samo zaključao u šupu zbog demokratičnosti, redu, kao drugo dozdo. U redu. Sad ću ja da dođem tu. U redu. Čekam vas. Šerif! Šerif! Geroj! Šerif, odavde niko ne sme da mrdne. Jasno? Pšššt! Keller! Još tri ljute, ali za mene. A meni što se osušila usta. Čivi meni Bađo. Široki Bađo. Se. Klopka. Šavom. Sredite ga. Dana, jervi meni, sirotiče, samo se... E, oči ti naoštrim taj feder mes. Ajde. Ti... A, hvala, mali živio. Živio, mali veliki boraš. Biži, ne diri, školi ruku. Osumnjičenima zabranjen alkohol. Jas, evo. Pazite, molim vas vi šta govorite. Brusel sa... Ja, koji su, a? Pogledaj ovde. Koji su, jel ovo moj pokojni teče, jel? Koji su ovo dvojico, da? Bađo, trkom na čist vazduh. Izađite malo na vas. Dobro znači. Šta je? Što će se vratim? Jeste, pada kiša. Šta je ovo? Šta vi radite ovde? Šta je smešno u radno vreme? I on se napio, pa samo vitla nože. Ona dvojica ne smeju ni da zucnu. Čoko, to nije zgodno da Jordan kao jedan rukovodilac čini to. Koji rukovodilac? Pa on je predsjednik radne jedinice, je li tako? A šta? Pa to je šef po novim situacijama, je li tako, po novom sistemu. Taman posla, pa nije samo upravljanje institucija. Danas ja, sutra on, prek sutra ti. Kako nije šef? No kako? Šef je ceo kolektiv. Mon Dieu, a ja se stalno uklapam i plašim od njega. Na svoja radna mesta! Na svoja radna mesta, sad ću ja to sve da sredim. Madame Zemesije, oprostite, jao Jordane. Jordane, sram te bilo. Pretvara se da si šef, vitlaš nožem, a? On zaspo. Mali! Pero! Djoko! Nosite ga! Ajde, nosi ga! Ajde, nosi ga! Nosite ga! Izvinite, oni ne znaju švajcarski odnos prema gostima. Sve ću ja to da uredim. Žurimo. Madame Zeme, molim.
Rako. Molim. Rako, tražite jedan milicioner. Milicioner? Ja, oj, crni Rako, da ti nisi nekome pričao da smo prošvercovali onu robu u gepeku. Pa znaš li ti da je to nama cela ušteđevina? Slušaj, molim. Slušaj, zadrži ti njega dok ja ne iznesem onu robu iz auta. Dobro, dobro, dobro. Vi ste drug Raka, tako? Jao! Sjeta, recite mi, gdje onaj drug? Koji drug? Pa onaj što ste telefonom meni. A onaj! Jeste. Pa vi njega tražite! Izvinite, druže mile, samo da ispratim goste, evo krenuli su. Aha, u redu. Izvolite, izvolite, švajcarski običaj da se isprati gost do vrata. U redu, evo prijetno. Izvolite, izvolite, au revoir! Pa dođite i drugi put, dođite. Mile, evo ključ od šupe. Tamo je corpus delicti. Aha. In flagranti. U redu. Đoko, Đoko, pokaži drugu Miletu šupu. Izvolite. Jo, Jordan. Neću da spavam. Neću da spavam. Neću da spavam. Neću da spavam. Ko je mene uspao? Ko je? Ama sam si se, bre, od straha uspavao. Ali dobro, drug Raka je sredio stvar. Raka je sredio stvar. A gde Raka? Evo ga. Ne vidi belu mačku. Rako, alarm. Nije to Rako. A Rako. Jao, Jordane. Rako, čestita ti, Rako. Nisi za oboje si ti izvežio. Pa Alade, pa ti si heroj. Heroj, dvojicu sam sam, Lado. A Lado ti vera. Ja ću malo da ide. Prispavaj malo. Spavaj malo. Pa ću ja poslije. Pa ti poslije dođi. Nosite ga, pa dođi. E, slušaj, Rako. I ove neke slike. Kakve slike? Slike od ona dva razbojnika. Kaži drugu vlasti, predaj slike i kaži sve u redu. Kom vlasti? Pa vlasti i onaj drugi sup. Jesi. Ovoće. E pa se sve se zbusila, sve se ovoće se. I da vlasti nekada da se zbusila. Rako! Rako! Znaš li ti koga si zatvorio? Znam. Sve znam. A drug vlasta. Tražite. Skinuo je kaput. Privatno. Znam. Privatno. Mnogo je ljud. Privatno. Znam. Privatno za uši. Sve znam. Rako! Rako! Znaš li ti šta se desilo, Rako? Znam. Ne znaš, Rako? Znam. Ona dvojica sela u naša kola i pobegla... Znam! Eto ti! Znaš! Jao, eto! Šta je? Spuži razdob! Lopovi! Pa dobro, Rako, šta je ovo? Taman sam hteo da se uklopim u savremena zbivanja. Uklapaj se, Rako, ali nemoj kampanjski. Budi, Rako, čovjek, a ne papagaj. Marica ga čeka. Pa što, može Marica i ovdje da dođe? Dule! Dule, tu Dule! Izvoltemo lepo. Daj dve večere komplet. Ne, kakve večera, ko plati, ko plati? Pa ja plaćam. Ne platim ja, ne platim. Pa gosti, svečani gosti. A ti platiš, evka. A ja platim, svečani gosti. Može. Molim, Dule, donesi što god traže i gledaj da i što duže zadržiš ovdje dok se ja ne ratim. Razumemo lepo. Pero. Izgleda da su oni. Jo, jel oni? Pazi da slučajno ne pobegnu. Ništa, jesu samo oni. Izgleda da su se premaskirali u Grke. Ja. Idem ja kod druga vlaste po slike, pa da sravnim. Pazi, pazi, pazi. Pazi, pazi, ne pobegnu slučajno. Jo! E bre, pa pači, ne pazi, bre, jo! Kako se slomi? Pa pazi, bre, oj, gospod. Vigo, Slavo, mnogo čudno ljudi. Ja ništa ne razumim. Zašto on plati večera ovo? Pa sigurno, mi smo gostoljubivi, nismo ko ti. A ti? Izvolite, rakija za vas i predjelo. Do London nema nista ni jedini pije, a ima pari. Izvolite, molim. Samo da operi, jao vidiš što su papriči. Rodilo ove godine, molim lepo. Znači, nije skupo, jeftino sve. Kako jeftino, molio se, ako je rodila, onda znači da je prvoklasno, nije škart, pa da mu obaramo cenu. Vazno da ima mnogo, vazno da ima. Ma ko kaže? Ostavi to. Pa to nas brej ubi. Gde ćemo da smestimo ovoliki rod? Sve će vam potruli. Ama metes u frizideru, gladac sam metes. Jes, hoćeš, a nema struje.
Nije padala kiša i ne rade hidrocentrale, a? Steta, steta, steta. Mnogo bolje kad padne kisa, mnogo bolje. Ko kaže, ko kaže? Onda slabo rodi pa ti struja zvori prazno. Gledaj bome. Ma uopšte nas Jugoslovene mnogo muči priroda, mnogo. Pogledaj, molim te, kakva je to muka? Onamo more, ovamo njive u sredini planine. Gde god se okreneš, reka ili šuma, ubi nas ta raznovrsnost. Razumiješ? Da smo bar svi mi Jugosloveni na jednoj velikoj steni, pa znamo da smo kamenoresci, nema ladovina, nema voda i gotovo. A ovako, zavisimo od prirode. A poznato je da mi ne volimo ni od koga da zavisimo. Mm. Izvolite, molim, lepo. A vino, vino, vino. Odmah dolazi, molim. Vino, mnogo lepo se. Mnogo lepo. Tako se nešto nam pelo pao. Ne vreć ti kaži. Polako, ti si. Polako. Mnogo lepo. Mnogo dobro. A kaj što? Nisu on... Pa šta? Kako pa šta? Pa ko će da plati ovoliko jelo? Ostavi to! Izvolite vino! Izvolite, molim, lepo! A vino, vino, vino! Odmah dolazi, molim. Vino, mnogo lepo se. Mnogo lepo. Tako se nešto nam pelo pao. Ne vreć ti kaži. Polako, ti si. Polako. Mnogo lepo. Mnogo dobro. A kaj što? Nisu on... Pa šta? Kako pa šta? Pa ko će da plati ovoliko jelo? Ostavi to! Izvolite vino, molim! Ostavi! Kako vino? Nosite vino! Šta si zamalilo? Šta si zamalilo? Šta si zamalilo? Pišem, pišem, pišem! Ostavi to vino! Zamalilo si na to vino! Šta si zamalilo? Kako si zamalilo? Osradi to! Mali! Da se radi to! Ej ti šta! Radi to! Ja ništa ne razumijem! Takva nam je priroda! Raznovrsna! Ma šta ti? Kada li će? Ti budem ne razumijem! Šta vi stalno gledate kroz prozor, a? Ne viči. Jel čekate nekog, a? O ja? Ne. Ne. Razmišljam. Ne, mislim, ako čekate one lopuže, one uopšte neće s ove strane da naiđu. Koje lopuže? Pa, grof i bađa, ali mislim. Ove što ih jurite, ove što ih jurite, neće oni s te strane, nego nekim skrivenim putem, sigurno. Dobar, ko vam kaže da ih ja jurim? Kao da kod nas može nešto da se sakrije. Uostalom, rešili smo. Nema ništa više tajno. Da, vi to su lopovi u pitanju. Pa, lopovi, dobra. Lop... Bonjour, monsieur. Bonjour. Dozvolite, šef servisne stanice Raka. Da. Mala beži. A vidi, drug Raka je skoro došao iz inostranstva. Vrema. Šta ste želi? Vi ste taj. Molim? Be! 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 Vi ste pa policajac? Jesam, kako vi to čestite građane, tako reći jednog raku, vučete službeno za uši? Ne, ja vas to privatno vučem. Vi mene za nos, ja vas za uši. A privatno? A, pa de kua. To je drugo, pa de kua. Što ja znam neka mesta gde bi neko ko se krije mogao da se sakrije. Ne viče, gde to? Sad ću da vam pokažem kakve šupe izmišljene. Godina smo bili u Švajcarskoj, a oni još na sastanku. Smislu mečka. Ti, Jordane, nemaš pojma šta je to svetska moda. Uđi, Marie. Zdravo!
krečmara izbeg. Pardon, pardon, mi smo živjeli u Neugrikstadt Charlottenburg Strasse, Disney zvoni dva. Eto vidiš. E, pa kako si? Odlično, ti! Boga ti, koliko se radi. Evo vidi ga, Joj Zlatog, vidi ga, vidi ga, vidi ga. Pa jel još arči svoju bračnu mladom sa dotičnim radom? Evo, toliko se radi. Dosta dva puta si se radovao, Jordane. Semafam, ne spa? Spa, ali ovaj, zbunio sam se od radosti. Pa kako? Rako! Dobre sam, rako. Pero! Monami, Pero! Jordane, vidi kako je mali porast. Naro, što si porast. Djoko! Djoko! Pazi, Jordane, je li Djoko, jel ti svoje bogatstvo držiš ovde ili u kasi? Dobar vic, ili švajcarski? Na svoje mjesto. Drugovi i drugarice, dosta je bilo svega. Dakle, tačno, da nastavimo dosta sa. Je bilo oduševljenje. Ja drugovi. Madame Zemesijer i drugovi. Želim da vas obavestim da sam odlukom direkcije servisne stanice postavljen za šefa ovog objekta kao što je u dispozitivu i rečeno. Pa znamo mi to. Pa mi smo diskutovali o tvojoj molbi i primili te. Koji vi? Pa naša radna jedinica. Pa ko drugi može da te primi? Vi ćete sami da postavljate sebi rukovodioca. O, mon dje, mon dje. Kao da sam ja naivan. Da vam nije neko zvrcno. A da nisi malo onako, gdje si ti bio bre do sada? E, ali si glup. Gdje si ti bio do sada? Ja sam bio u Neugrikstadt Strassenburg Strasse Charlottendiesnev zvoni dva puta. Ne spa! Pet godina smo bili. Fim fjare. Ne prestano, samo smo dolazili. Ovo plavo. Bolje u zavesu da briše cipele, nego vi briše cipele sa čaršava od kreveta. O, druže vlast, je li poslovno? Ne viči. Jeste vidjeli ovu dvojicu? Ovu dvojicu? Ovu dvojicu. Da, pogledaj. Ja po cijel dan u kujni ili na konferenciji belu mačku ne vidi. Pero, da nisu svraćili ova dvojica. Ne viči. Pero, pogledaj slike pa mi vrati. Jesu oni ubici ili obični lopovi? Ne viči. Šta se tereš? Treba svi glasi da znaju da drug juri ubici i lopove. Ma ne viči. Pa nervira me Pera koji nikad ništa ne zna. Nervira me što ne znaš ništa. Dobro. Pa što si ti plašiš? Ma ne plaši se, nego neću da znaju da ih tražim i da sam iz policije. Pa ti si kriminalac. Šta kažeš? Mislim, ti juriš ove kriminacije, ti si društveno pozitivan. Da, samo tiše, ne viči. Pero, šta? Su dolazili? Ko? Pa ovi, brate. Pa ko su oni? Pa lopu! Šta si tražiš, bre? Pa lopovi, lopovi! Lopovi što kradu automobile na benzinskim pumpama, lopovi! Pa nervirao sam te! Pa teraj se! Ne viči! Pa ne viči ti viči! Vi se pritisni! Daj mi jednu sobu sa pogledom na benzinsku pumpu. Pa dobro, ako dođu, jel da te potraže? Jao, što si glup. Pa dug traži sobu da zviri kroz prozor, pa kad naiđe ovi da i povate. Ma ne viči. Pa tako, jel ne viči. Jel, kako se zovu? Grof i Bađa. Zašto pitaš? Pa da zna Pera da pita ko je tu Grof i Bađa odgosio. Ne, sumnjiči poštene ljude, brat. Jeste, ma ne brini, brate, lepo ću da ih pitam. Ma nećeš ti, znam ja tebe da zabrljam. Ma ne viči. Ma zabrljat će nešto zamlja njega. Ma nije, bre. Ako dođu, vi ih ovdje zadržite malo i pozovite me. Jer ne sme da se zna, druže Vlasto, ne sme da se zna da ste vi u zasedi. Ama ne viči. Da čuješ, jel čuješ, nemoj posle da mi laparaš, gosti budite fini, gore nam policajac u zasedi, vata lopovi ubojice. Ma hoćeš ti da učutiš ili nećeš? Ma ne govorim tebi nego njemu govorim. Zato što viče celo vreme. Jete, jel hoćete ključ od sobe da vam dam? Ne viči, ne viči. Šta kažeš? Šta kažeš? Jel hoćete ključ?
No, govori jače, glup čovjek te... Ej, dođi ti, glup! Ma ne, sad dereš. Neću. Neće, čovjek, sad dereš. Neću, idem ja prvo da obiđem teren, a vi pripremite sobu za prvo. I nemoj da vičeš. Druže Rako, jeste zadovoljni, jer vam se svi... A se preznoj. A u čemu to mislite, Diogen? Pa misli, kako sve ide napred. Strašno brzo. Vrlo komplikovana misao. Jeste, ja to kažem. Evo, do juče mi smo bili stručnjaci za otvaranje automobila. Jel' tako? Ko je to mogao bolje da uradi od nas? A danas i deca to rade. A mi... Naučno se to zove nelojalna konkurencija. Da bismo ih pobedili, moramo se usavršavati, moramo biti brži i savršeniji. Stalno vam govorim, usavršavajte se, Bađo, usavršavajte se. Ali za vas je Chevroletova brava još uvijek tajna, kao kanali na mjesecu. Pa staću kad je toliko komplikovana, grafe. E pa vi se onda bavite manje komplikovanim poslom. Budite lekar, arheolog, slikar. A ne, ne, ne. Svoj posao treba voleti i imati ponosa. Nego ja nešto mislim. Zašto mi sa putničke automobila ne prezimo na hladnjače? Tu ima mesa, ima pića. Veliki posao, 10-15 tova, ili 10-15 godina, sramota me bre. Star sam čovjek, još uvijek radim fiće, ko deca bre. Bedniče, bedniče, hladnjače zbog vašeg stomaka, samo biste jeli. Grafe, grafe, upropasti vas taj čić, to je da vas... Kelner, Kelner, bikarbonup! Ide, ide rakija i ta rabe broji, izišla bi, al nes, izote. Ej, džentlemeni, rakija, hajde, živ, živ, živjeli. Dobro, šta je ovo? Koje? Šta je ovo? I jao pra, pra, prazne, ne, neko po, popio sra, sram ih bilo. E, sa, sa, sad će on, onda doći. Koji on? Pa on, sa, sa on, oj, nije, nije on, nego i ja. Sa, sad će ja da, da dođem. Oj, šta mi je dan? Ne, nije, nije ja, nego rakija. Koga vi to zavitlavate? Ne, ni, nikoga. Hajdemo, Bađo. Ne, ne bojte, molim vas, evo, sa, sa, samo još malo i pri, pričekajte. E, se, se, e, se, se, sedite, gentlemen, se, sedite malo. Se, se, sedite malo, sa, sad će samo što, što nije sad, kad ja vi iknem i onda. Eke, eke, Kelner! Još tri rakije! Molim. Kelner, još tri rakije. Molim me. Daj, daj vlastne, dođe, daj vlastne. Ma nema ga nigdje prazna soba. Pa kako sme da bude prazna soba? Prazna. Idi, nađi ga brzo, jao. Jao su. E, Pero, Pero, ako mi se, a? Ako mi se nešto desi. Uzimam neke. Uzimam neke. Alo! Halo! Alo! Alo, milicija. Alo, alo, tu sam. Dobro večer. Dobro večer. Kako ste? Dobro, hvala. Izvinite, druže, ja bih hteo nešto da vam dostavim. Može, može, ajde reci. Ali ne znam ovako, kako se to sad u ovoj sadašnjoj situaciji radi. Jer... Molim? Molim? Ma ne razumijem što hoćete da kažete. Znate, kažite jednostavno šta imate. Mislim, jel te ovaj, ako, kako da kažem, neki drug. Da. Mislim... Od vaših, da. Pa pogreši, jel te? Kome je to da se prijavi? A pa podnesite tužbu sudu ili sudi za prekršaj. Zavisi šta je uradio. Pobeći će, pobeći će. Krije se, ali ja sam ga zatvorio u šupu. Aha, je li kriminal u pitanju? Izvinite, izvinite, ko to javlja? Pa ovako, radna jedinica, radna jedinica. Aha. U moje ime. Da, u demokratičnom smislu. A ko ste vi? I nije odakle javljate? Nije važno. Druže, anonimne dostave ne primamo. Alo, alo, alo! Ovi se stvarno promenili. Alo? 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 Alo, alo, alo. Alo. Opet ja. Aha. Ovdje je Raka.
Raka, šef servisne stanice, drug Raka, 28 km. A, tako je bolje, druže Rako. Dakle, šta se desi? Zatvorio sam ga u šupu. Koga? Molim? U duhu savremenih stremljenja sve je javno. Pa šta? A šta je onda čovjek koji se krije tajno? A trebalo bi da se krije javno kao što treba, jel? Pa, ne znam. E, kako ne? E, pa na vama je to, da to ispitate, jel te? Da. Jel te? Da. No, druže, sad ću ja da dođemo tu. Aha, dobro, u redu. Ja sam ga samo zaključao u šupu da? Zbog demokratičnosti, u kao redu, drugo dozdo. U redu. Sad ću ja da dođem tu. U redu. Čekam vas. Srce. Šerif! Šerif! Geroj! Šerif, odavde niko ne sme da mrdne. Jasno? Keller, još tri ljute, ali za mene. A meni što se osušila Čivi usta? Meni Bađo, Bađo, klopka. Šavom sredite ga. Dana, jervi meni sirota. No mesa, ima pića, veliki posao. 10-15 tova. Ili 10-15 godina. Sramota me, bre. Star sam čovjek. Još uvek radim fiće. Ko deca, bre. Bedniče, hladnjače zbog vašeg stomaka. Samo biste jeli. Grafe, upropasti vas taj čist. Šta je da vas... Kelner, bikarbonup. Ide rakija, i ta rabe broji, izišla bi, al nes, izote. Ej, džentlemeni, rakija, ajde, živjeli. Dobro, šta je ovo? Ko je? Šta je dobro? Ja opra, prazne. Ne, neko popio sram ih bilo. E, sad će onda doći. Koji je on? Pa on, samo, oj, nije on, nego i ja. Sad će ja da dođem. Oj, šta mi je da, nije ja, nego rakija. Koga vi to zavitlavate? Nikoga. Hajdemo, Bađo. Nemojte, molim vas, evo, samo još malo i pričekajte. Sedite, gentlemen, sedite malo. Sedite malo, sad će samo što nije sad, kad ja bi ihnem i onda. Eke, Kenner, još tri rakije. Kenner, još tri rakije. Molim le. Daj vlastne, dođe, daj vlastne. Ma nema ga nigdje prazna soba. Pa kako sme da bude prazna soba? Prazna. Idi, nađi ga brzo, jao su. Pero, ako mi se nešto desi, uzimam neke. Ako mi se nešto desi. Šta? Kaži radnoj jedinici da moj varijabilni deo mi pošalju u bolnici. Dobro. I bude. Aj. Pa šta je ovo? Da! Halo? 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 Halo, milicija. Halo, tu sam. Dobro večer. Kako ste? Dobro, hvala. Izvinite, druže, ja bih hteo... Znači, ja sad kad bi telefonirao i javio, Jordan je nepouzdan. S druge strane telefona, ništa, baš i briga. Ništa. Znači, sve javno. Javno. Mon dje. Znači, ja mogu da se isplazim nekom drugu policajcu, a da on ne zapiše da sam se isplazio državi. Pa sad ako baš hoćete. Potisak, a tu sam zeli se de pigal. Pa kažu da je Švajcarska demokratska zemlja, a kod njih to još nisu uveli. Ja sam se baš isplazio jednom policajcu na utakmici, pa sam 3 dana ležao samo po trbuške. Evo, mara mi je,
privijala crni luk 3 dana. Ne spamaro! Pola franka kilo luka. Jao, jeftinije bi me koštalo da ga je načisto ubio. Jutr, Mara, nemojte tako. Doviđenja imam. Au revoir. Au revoir. Maro, Maro, ja sam zbunjen. Ti si zbunjen od kad si carinu prelazio. A ne, nije to ta zbunjenost. Na carini kontrolišu samo da li švercuješ suvenire i sitnice, a ovi u radnoj jedinici kontrolišu da li švercuješ krupne stvari. Jo. Jo, Rako, kako sad da napreduješ? Trudio Rako da se okačiš na kadrovski voz, pa da drugovi misle na tebe. A ti samo sediš, uživaš i putuješ napred, napred, sve tako napred. A karta sa povlasticom? Ali kako sad kad to ne postoji? Kako kad je ukinut taj voz kao nerentabilan? Bože, Bože, Rako, sad te interesuje voz. Pa jer imamo kola, šta će nam voz? Ništa ti ne razumeš. Kako sad da napredujem? Radi, Rako, zalaži se. Neka tvoji kvaliteti dođu do izražaja. Kvaliteti. Da li bi to moglo nekako kao kod sportske prognoze da se pronađe neki kraći sistem? Da recimo kažem da sam ovdje uvek bio za demokratičnost. Pa kaži. Da kažem, ja se slažem. Kaži. Da kažem, ja sam za. Za šta, Rako? Pa da sam za. Ja sam od uvek bio za to za. Merci. O, Maro. Šte? Spakuj stvari. Zašto? Zašto? Ne možete da ostanete u ovu sobu. Zašto? Zašto? Morate da pređete u drugoj sobi. Ali zašto? Zašto? Ovdje će da dođe jedan drugi drug. Pa zašto? Molim vas. Ma ko kaže? Ostavite ga. Pa to nas brej ubi. Gdje ćemo da smestimo ovoliki rod? Sve će vam potruli. Ama mete su u frizideru, hladnaca mete su. Uglavnaca. Jes, hoćeš. A nema struje. Nije padala kiša i ne rade hidrocentrale, a? Steta, steta, steta. Mnogo bolje kad padne kisa, mnogo bolje. Ko kaže? Ko kaže? Onda slabo rodi pa ti struja zvori prazno. Pa da bome. Ma uopšte nas Jugoslovene mnogo muči priroda, mnogo. Pogledaj, molim te, kakva je to muka. Onamo more, ovamo njive u sredini planine. Gde god se okreneš, reka ili šuma, ubi nas ta raznovrsnost. Razumiješ? Da smo bar svi mi Jugosloveni na jednoj velikoj steni, pa znamo da smo kamenoresci, nema ladovina, nema voda i gotovo. A ovako, zavisimo od prirode. A poznato je da mi ne volimo ni od koga da zavisimo. Mm-hmm. Izvolite, molim, lepo. A vino, vino, vino. Odmah dolazi, molim. Vino, mnogo lepo se. Mnogo lepo. Tako se nešto nam treba pao. Ne već ti kaži. Polako. Mnogo lepo. Mnogo dobro. A kada ih to? Nisu on. Pa šta? Kako pa šta? Pa ko će da plati ovoliko jelo? Ostavi to! Izvolite, ostavi vino, to. Volim! Ostavi. Kako vino? Nosite vino! Šta si zamalio? Šta si zamalio? Šta si zamalio? Pišem, pišem, pišem! Ostavi to vino! Zamalio si to vino! Šta si zamalio? Kako si zamalio? Osradi to! Kuća, mali! Osradi to! Ej, ti si zamalio! Pišem! Osradi to! Osradi to! Ja ništa ne razumim! Takva nam je priroda! Raznovrsna! Šta vi stalno gledate kroz prozor, a? Ne viči. Jel čekate nekog, a? Ja? Ne. Razmišljam. Ne. Ne mislim, ako čekate one lopuže, one uopšte neće s ove strane da naiđu. Koje lopuže? Pa, grof i bađa, ali misli. Ove što ih jurite, neće oni s te strane, nego nekim skrivenim putem, sigurno. Dobar, ko vam kaže da ih ja jurim? Kao da kod nas može nešto da se sakrije. U ostalom,
Rešili smo. Nema ništa više tajno. Da, vi to su lopovi u pitanju. Pa, lopovi, dobro. Lop... Bonjour, monsieur. Bonjour. Dozvolite, šef servisne stanice Raka. Da. Mala beži. A vidi, drug Raka je skoro došao iz inostranstva. Vrema. Šta ste želi? Pa ste gledali, šta? I liči, ne liči. Pa ste gledali? Ništa, tako. Jeste vi nosili brkove nekad? Mustaki! Jeste. Nosi mustaki, nosi pa skinuo! Jesi, o, šta ćete? Šta ćete? A i ti si nešto oslabio. Pa ko da ne oslabi kad putujem s ovom cicijom? Mala mastika i velika večera. Isto, jedi, brzo ide odmah. A gde, što žurite? Pa gde žurite? Pa čeka ga grofica Marica na večeru. Ege, grofica? Marica. Marica ga čeka. Pa što, može Marica i ovde da dođe? Dule! Dule, tu dule! Izvolite, moj lepo. Daj dve večere, komplet. Kaka večera, ko plati, ko plati? Pa ja plaćam. Ne platim ja, ne platim. Pa gosti, svečani gosti. A ti platiš, ja platim, svečani gosti. Može. Dule, donesi što god traže i gledaj da i što duže zadržiš ovdje dok se ja ne vratim. Razumem, moj lepo. Pero, izgleda da su oni. Jo, jel oni? Pazi da slučajno ne pobegnu. Ništa, jesu samo oni. Izgleda da su se premaskirali u Grke. Idem ja kod druga Vlaste po slike, pa da sravnim. Pa si baš, pa staj po daju slučajno. Jao! Bre, pa pači, ne pazi, bre, još kako se slomi. Pa pazi, bre, oj, jao. Vi, Jugoslavo, mnogo čudno ljudi. Ja ništa ne razumim. Zašto on plati večera ovo? Pa sigurno, mi smo gostoljubivi, nismo ko ti. A ti? Izvolite, rakija za vas i predjelo. Do London nema ništa ni jedini pije, a ima pari. Izvolite, molim. Samo da operi, jao vidiš što su papriči. Rodilo ove godine, moj lepo. Znači, nije skupo, jeftino sve. Kako jeftino, molio se, ako je rodilo, onda znači da je prvoklasno. Niješ kart, pa da mu obaramo cenu. Vazno da ima mnogo, vazno da ima. Ma ko kaže? Ostavite. Pa to nas breju ubi. Gde ćemo da smestimo ovoliki rod? Sve će vam potruli. Ama metes u frizideru, gladac sam metes. Jes, hoćeš. A nema struje. Nije padala kiša i ne rade hidrocentrale, a? Steta. Mnogo bolje kad padne kisa, mnogo bolje. Ko kaže? Onda slabo rodi, pa ti struja zvori prazno. Pa da bome. Ma uopšte nas, Jugoslovene, mnogo muči priroda, mnogo. Pogledaj, molim te, kakva je to muka. Onamo more, ovamo njive, u sredini planine. Gde god se okreneš, reka ili šuma. Ubi nas, ta raznovrsnost. Razumiješ? Da smo bar svi mi Jugosloveni na jednoj velikoj steni, pa znamo da smo kamenoresci. Nema ladovina, nema voda i gotovo. A ovako, zavisimo od prirode. A poznato je da mi ne volimo ni od koga da zavisimo. Izvolite, molim.